Ja ti to ne sjeti, ne Milane, ja sam čutao. Ti si mene pitao jaknu kad sam mu skinula onaj rajcvešos. Ti si mene pitao je to jakna koju ti ona kupila. Ja sam rekla ne, on krade stvari. Ja nisam rekla da... Ja krade stvari, ja krade stvari, jebemo se usta odvrat. Evo, to je sad naravno. E, stani, stani, evo sad ću kažem. Ja im drugara koji se bavi time, znači nebitno. Pa pričao si već o tome. I ona je tražila isto te stvari od tog lika. Nemoj da mi glumiš ovde, ne mi naš se, govno jedno smrtljivo. Raspalo, usta, dobro, zato ti se sve i vraća tako, pička ti bre materina govnarska. Jesi završio? Jebem li te usta, samo ti kažem nešto. Jesi završio? Znači imam drugara koji radi sa time i sa stvarima. Ona je isto, ne, ja kao nisam. Ja. Ne, ja nisam. Jeste, ne, nego jeste. Sam ja tebe savjetovala i rekao ti da ne radiš te stvari, zato što će ti se vratiti. A ti si rekao, ne kradem, ja kradem moj ortak. To laže. Ne. Jebem li te usta bre govnarska bre, jebem. Jo. Ti meni kupovala stvari. Ti meni plaćala račune. Pišu ga u pičku materiju. Stani. Ne, ovo trebalo se desi. Pišu ga u pičku materiju, jasno. Sad to tako ispati.